biće proglašeno u toku iduće godine. Ja će kurac samo preko mene vratovi. Ne znaš da čitam ovu izdajničku štampu, samo se nerviram. Vidi, pritisak raste li raste. Predloženi ustav Srbije ne zadovoljava osnovne evropske standarde, jer ne predviđa mogućnost homoseksualnog braka i pravo na kloniranje, jer je majko moja, bolja sam umro nego sam ovo doživao. Pa jebem li vam pre oca peterskog izdajničkog, ko piše vas sranja. Dobar dan. Izvinite, ste vi Mitar Kurdulija, advokat? Trenutno se kapeđio. Imao sam neki saobraćajni prekršaj, pa su mi rekli da ste vi najbolji. Kancelarija se otvara za sad, dođe za sad. Dobro, sačekat ću. Molim? Sačekat ću. Vi znači držite i kafanu i advokatsku kancelariju na istom mjestu. Tri za bato. Nema narod para. Ja sam samo advokat. I za porez ne bi mogli. Da sam samo kapeđija. I za lepa ne bi mogli. Svih pio na recku. Nisu Srbi više što su bili. Slabo piju, ne druže se više poranije. Ovako s kafanom i kancelarijom nekako sastavljam greska. Ište zove kitne, si dobro? Ište radiš, skoli pištoj si ono, ne ste radiš više. Ima ruke više da to skriš. Skoli pištoj si ono. Pa ne znam na pamet, evo piše. Ne znam na pamet, sva to je spisa. Furt to, čovječe, ovdje si ima Zoški, ovdje si normalno svoj. Imaš iskaznicu za Zoški. Pa odakle mi iskaznica si normalno svoj pišta, molite svoj pišta, molite svoj. Živam. A usra si ste mama. Puna kičo. I još dan uradi ova putala bibi. Mitar Kurdulija, stara smo Mikajla. Je, Mitra, kako to da ti koji si dobio orden i zlatan sat sa popisom načelnika da završiš ovoj bukojebeni kao neki mutant. Mislim, mutant kafeđi i advokata. Duga je to priča. To može ti ispriča ako se dobro napije. Bolje nemoj. U svakoj tvojoj priči ima bar 50 mrtvih. Ništa ti ne znaš. Šta je to? Ništa ti, mali, ne znaš. Ti, tebi slični izdajici, prezirete službu zbog poneke likvidacije, zbog malo prisluškivanja, zbog toga što vam nismo dozvolili da upropastite zemlju, da je predate u ruke pederima, mundijalistima, ovim godinima Amerikancima. Šta priča? Čovječe, ne znam nijednog pedera, ne znam nijednog mundijalista, ne znam nijednog Amerikanca. Napunili su ti glavu u glupostima. Ajde malo, ukreni se malo pa sebe i dotresni se malo. Pogledaj. Šta imam da gledam? Šta imam da gledam? Pedeće mi ne bi ništa. Da nije bilo službe u ovoj zemlji, ni kulture ne bi bilo. Znaš ti, mali, koliko sam ja rukopisa, pijanih pisaca, pronašao po kapančinama, po birtijama i spasio ih od propasti zaborava. Priča, sti.
Ti, pa Ivo Andrić nije pio, Crljanski. Ko? Ivo Andrić? Ivo Andrić. Pa ete, šljavkali su fina pića, tajna. Tajna. Si gledao Novanu Kovačevića u dramu, onaj profesionalac, gde je glavni lik, onaj udbaš sa ljudskim likom, pa ti slovo udarilo u glavu. E, vidiš, to sam te čekao. Nisam gledao tu predstavu, a to nam originalna rukopis. Viš, tvoj otac i ja smijenuo jednog jako dobrog prijatelja i kolegu, pokojnog Luku Labusa, pokojnu duši. E, Luka te nekoliko puta vodio za ošak. Ono li ima neku to vaše vodeljenju kude nije vodio? Dobro, neki su te vodili u bioskop, neki na more, a neki na leto, si izviđači. Si izviđači? Da, to je naš podmladak. Da ti je odbir podmladak izviđači. No je, evo te, pa ja nisam imao detinjstvo. Ma jebeš ti. Nego se ja vratim na Luku Labusa i na srpsku knjižu. Ele, naš drug Luka Labus ode u penziju. I od toga vremena oda se čitanju. Pazi, čita sve što mu padne pod ruku. Poezija, proza, istorija, geografija, kama sutra, kama prek sutra. Čovek od silnog čitanja hoće da poboljeva na srcu. A, to hoće to čitanje. Ne ozbilj ti kaži, zavist će otkazio, mora na operaciju. Osjeća potrebu da se ispovedi, se okolo, ode službeni državne tajne, hoće mi da ga vidi za samost. A otkud vama samost? Ne prekide. Upozna jednu budalu pisca i poveri mu jedan od slučajeva svoje karijere. Ti mi hoćeš da kažeš da se ova priča iz profesionalca stvarno desila, to nije nikakva književnička imaginacija. Ma idi me, taj tvoj pisac ga zove, Siniša Kovačić. Ne, Duša. A Duša Kovačić, ma šta ima veze ga zove, to je sve ulepšo. Ele, kao što ti rekao, naš drug Luka, Labus, mora na operaciju. Treba li da ti kažem da nije preživao? Po kratkom postupku, lično ga je operisao Kendija, načelnik šestog udaranja. Čim su uspavali Luku, bane Kendija u operacijnu salu, istera profesora Panovića i direktne da je skalpel. I fik. Fik. Po kratkom postupku. Kakvi ste vi to ljudi? Pa nešto gazite i ubijate nas liberale, nas mondijaliste, ja to mogu da razumem, ali vi ubijate sopstvene kolege! Ne bi me čudilo da si ti na toj operaciji bio, recimo, instrumenta. Pogreš. Tvoj otac si bio instrumenta. Ja sam bio tamo. Homoseksualce, transseksualce, biseksualce, heteroseksualce. Reče o posljednju. Polumetro. Polumetroseksualce. To je neka nova sorta. Mora se je u podzemnu ženu. Ima ih i kod nas, a mi još ne govorimo.
imaće. Na vodi pa ispod vode. Ha, ha, ha.